I posme dobro što je novi video, kao što i danas igram podjelava, to jest sudjelava. Ja sam se stvorio ovdje, da im želim čestu. Dobro, što je ovdje? Lava si... Ne. Ovako. Uzmi ovo, voda, to mi treba. Aha. Ljudi, kuda da idem? Aha, idem. E da, ljudi, imate 5 sekunda, ostavite like i subscribe. 5, 4, 3, 2, 1. Ostavite like i ostavite i subscribe. U, koliko obsidijana, pa ja bih mogu da primim portal. Pa bih mogu da sada napravim od obsidijana, bre. I što imamo da uče? Oooo, tamo, a ne. Čime da pravim to? E da, mogu bi sad ide. U, ima još dalje. Valjda. Samo da ne izgubim ovu vodu, jel to će biti problem. Onda već mogu da se opraštam. Jubre, gdje sam ja? Ima neko letiće ostrovo tamo. Još jedan mi tamo, samo idem provati u ovu pustinju. Evo da smanji brat ovaj zvuk. Čekajte. Evo ljudi, ovako, moram sam ovako da popravim. Znači što ono... Da ne smetam. Ako vidite da ne pričam toliko, ovdje je Daki pored mene i pokazujem mi u farming, to je snimat ću sa njim farming. Treba vas pozdravim u videu, sve vas koji ste mi pisali u komentaru u farmingu. Još malo počnem jaka. Da. To je samo farming. U, neko stoji mi mnogo lakše, brati. Samo da ne upadnem u lavu, ja sam onda... Da. Ovako. Ne. Zgade, to je to. A mogu bi ne da se spawnuju. E pa da, imam sad ti onaj kamen, mogu bi. To tamo... Kako se zove? Obsidijan. A mi je zi dobro. Ovdje ima kamenja, tako da napravim ove alate. Ovdje napravim ovaj crafting table. Ako vidite da se negdje zaustavljam dok pričam, gledam konjaka mi pokazuje u farmingu. Što sam to da napravim? Aha. Ovako. Pickaxe. Ovako. E da, ljudi, još moći i raspust, tako da možeš, onda ću više videa da snimim, tako da...
očekujem, jel imam dovoljno? A nemam. Ili možda imam. E sad valjda imam. Kod mene ovdje sad nije mračno, što je i lava ispod mene, bro. Evo, ovdje sam napravio. E, odnesem sa mnom. Kuda sam, aha, tu da sam to da idem. Kod mnog tamo. Šta je? Mogu više ovih da ponesem sam. Da mogu da se penjem. I ono sad kad nađem dijamante. Ja mi su ovo. Ovdje je sad lava, sad ću da crknu. A da ne crknem ja sad stvarno ono. Ajde. Ne, ja ono tamo vidim dijamante. Ladno ima dijamante tamo. Jedan PX. To je Iron PX. Moram vidjeti ne da napravim. Ajuj bre. Štijem pajrone. Evo li napravio sam ovaj iron pickaxe. Jedva sam našao iron. I to zadnje dva da nađem, a uspio sam da nađem. Mislim da pokupim ove dijamante ovdje koje sam našao. A koliko ima? Jedan. Ovdje ima puno dijamanta. Lapis. Koliko dijamanta? 4 dijamanta ima. Ma idemo odmah ovako gore. Zabresno se napravio ovako. Ujušaj. Čest. Strele, bow, nešto, ovo, šta će mi ovo, ovo ima zemlje, ali nema vode, to je jedin najveći problem, ej, imam ja vode bre. Kuda sad da ide? E, da, tu da sam to idem. Šta je
Pa da ja bih mogu sad da napravim portal, bre. Au. Ali nije bezveno u portalu, zato što... Ako i tamo lava... Ali ne bi trebalo tako da... Da proverim koliko traje video, zato što mi da ne volite da vidite toliko dugačke videe. Ubrate koliko psija ljudi ima. I? Što je vreo? Emerald. Krave. Dobro je. Ovo mi je treba. Što je ovo? Nije vada netherite. To je lano netherite. Ali čime da ga iskopam, bre? Mislim da može sa... ...pikicom. Onda nije sigurno. Nema. Čekajte. Ču napravim ovaj taj pikic. Pa dobro, netherite je te... I... I šta je to? Da. Na direk? Pišu na njega? Da. 9 sam dobio. 9? Od jednog bloka? Da. Ti znaš da, brate, iz jednog netherite oni možeš da praviš... da praviš taj netherite. Čak, koji si dobio netherite? Ingot ili... Ne. To je, ne znam. Čakaj. Ako... Da, netherite ingot. Pa napravi onaj kako se zove. Juj, ja ne gledam. A ne mogu. Znaš, mi treba 3 bloka irona. A če... A što kako se zove? E, ne, ne taj. Znaš što smo mi prijeli, kao crafting table. Onaj bog? Da. A ovaj? A mi jedva da skontam. Ovaj? Ovaj. Ne, nije taj, to ti zove bog. Čak, mislim, ne znam. Onaj kao čekić. Čekić na njega. Ovaj? Da, taj. Dva je, mislim, još treba. Ništa ljudi, to je bilo to što tiče epizode. Nadam se vam se svidjelo. Ako jeste, ostavite like i subscribe. I da, bit će nastavka. Tako da... Pozdrav.